Dosta se promenilo od toga, stvarno u zadnje vreme smo vezali odlične rezultate, čak smo ostvarili pobedu u Ligi šampiona posle Friedrichshafena, pobedili smo Montpellier i mislim da su nam ostali duži, da smo im ostali duži na neki način, da im pružimo mnogo bolji otpor nego u prvoj utakmici. Bez obzira sad da li je trenutno Friedrichshafen ili čak da je Jastrzebski opet, ekipa mora da se bori do zadnjeg poena i uvek postoji šansa jer to je sport i lopta je okrugla i uvek svako ima šanse neke. Kao što smo mi napravili veliko iznenađenje recimo prošle godine u grupnoj fazi Lige šampiona u St. Petersburgu gde smo dobili Zenit gde niko nije očekivao, tako da sigurno da imamo dobre šanse ovde da napravimo neko manje iznenađenje. Pa ono što sam ja, što je meni ostalo upečatljivo, da su jedna sigurna ekipa, da igraju mnogo brzo, znači igraju jako brzo odbojku, ali mislim da smo u nekim elementima mi dosta napredovali, pogotovo u servisu, što će nam olakšati onda ako ih pomerimo, ako im pomerimo prijem, neće moći da igraju tako brzo, pa će nam biti lakše da igramo blok i odbranu. Tako da verujem da tu možemo da tražimo šanse neke.